valjda. Da, uglavnom kum je tu, kume, a tebe ću vidjeti u sljedećim videima. Uglavnom da, idemo... Ahoj. Idemo ponosno s majicom od Tesle, koju on nema, koju će dobiti. Uglavnom Tesla drži štand na Inovi, na Velesajmu, a znate da je na Velesajmu i Inova, Infogamer i Interliber. Dakle, ja ću probat pokriti Inovu, Darac će pokriti Infogamer, valjda, tak stigne. Uglavnom, ovo je snimano na mobitelu, valjda se ok to vidi. Potić je tu, kamera, mikrofon, sve je tu. Uglavnom da, sad hodamo do tu, blizu smo, na jugu, tako da... vidit ćemo se još, kume, nešto još reći. Peace out. Vidimo se još na sljedećim nasicima, uglavnom. Kada troje pametnih, kak ti pametnih, stojimo ispred Velesajma. Koji je paviljon uopće? Ja znam koji je paviljon. Ajmo reći 7A, ajmo reći 7A. Uglavnom kume dođi, upadni u kadar. I uglavnom tu smo postavili, pušimo sad vani, logično. Nakon kad zapalimo idemo po kavu, to će se ti potrudit. Da, svi smo ponosno u Tesla majici. Tesla u srcu, na srcu. Uglavnom da, Darac kao što sam rekao će ići na Infogamer, tako će on to preuzeti, ja ću Inovu preuzeti. Kak ti inovator? Uglavnom, niš, vidimo se dalje. Mahni kume. Uglavnom vani smo. Tu da se svi troje vidimo. Danas je treći dan. Znam. Sjebo sam jučer. Zaboravio sam snimat. Opet smo postavili sve. Jel tako? Opet smo sve postavili. Sad opet vani pušimo, isto koji zadnji video koji imam, kak vani pušimo. Uvijek pušimo, uglavnom danas... Kako bi sad ti bio zanimljiv kad stalno isto stvari? Kad stalno pušim, jel da? Da. Kako bi ti bio zanimljiv? Ja ne snimam vlog. Pribajo ono, srti naš YouTube kanal. Kako se da, onak, pogodili smo paviljon 7A, kaj sam rekao u zadnjem. I to je onak cool, zato kaj tu je naš paviljon, a tu iza je Infogamer. Odmah tu. Tako da bili smo jučer na Infogameru. Ja nisam snimio. Da, reći ćemo danas, pa ću danas baciti par videa sa Infogamera. Tako da... Darac je trebao ići na Infogamer. Da, nije išao. Išao je na... Kakvu mrtvu piljevinu, daj šuti. Daj šuti. Uglavnom... A vidimo se kroz dan, idemo sad popit kavu, idemo dalje svirat na gitari i to ću se ubaciti negdje između videe. Uglavnom... Probaj ne štelat zvuk da ne bude tako ošta, nego da bude onako. Uglavnom, eto nas večer, koliko je sad? 5:30 je, za danas smo gotovi, ti se jedva vidiš. Za danas smo gotovi. Uglavnom, pospremili smo to sutra je zadnji dan. Sutra proću naći neke, ili ću ja otići na Infogamer ili će Darac otići na Infogamer. Sutra je zadnji dan. Kaj je? Da. A ko će otići na Infogamer? Sutra je, pa moram ići tamo, rekao sam ljudima da će friend, ali nije. Šupak. Uglavnom otići ću ja, ako on neće stići, da ću i tam neke videe izbacit. Uglavnom da, za sad imam neke videe i vani printanja i svega posloženog, tako da vjerojatno, možda će danas biti još jedan video, to jest od današnjeg trećeg dana, je ovaj danas treći dan, je treći dan, ali da, ništa, vidimo. Dobro jutro, sad je negdje podne, da, dobro, nedelja je, jučer je bio zadnji dan Inove i nisam jučer nijakav video snimio. Zato kaj bila je užasna gužva, pošto je bio zadnji dan, svi ljudi su došli, tako da užasna gužvetina je bilo, nisam stigao, kiša je padala ko luda.
Tako da imam video od 1. i 3. dana i još između, to sam pobacio sve, to danas ide video van. Ali, došao mi je jedan paketić. Došao je paketić, vi ne znate što je u paketiću, ja znam što je u paketiću. Sviđat će vam se ono što je u paketiću. Uglavnom, to će biti unboxing i review. To će ići vjerojatno sutra negdje gore, tako da hvala. Vidimo se, hvala na gledanju, like, subscribe, to sve znate već. Vidimo se sljedeće.